Dobro veče. U avgustu prošle godine imenovan je novi ambasador Savezne Republike Nemačke u Srbiji, njegova ekscelencija Thomas Schieb. On se danas nalazi u zvaničnoj poseti gradu Šapcu i gost je našoj televiziji. Gospodine Schieb, dobro veče i dobrodošli. Vielen Dank. Hvala lepo. Možete li nam reći nešto više o razlozima vaše posete Šapcu? Imali ste u toku dana i susret i razgovor sa gradonačelnikom Šapca Nebojšom Zelenovićem. Također su vam predstavljeni i razvojni projekti grada. Na osnovu svega što ste imali priliku da čujete i da vidite, kakvi su vaše utisci? Hvala lepo i hvala što mogu da budem gost kod vas. Moji su utisci veoma pozitivni nakon što sam u avgustu, kao što ste rekli, prošle godine imenovan na funkciju ambasadora Savezne Republike Nemačke u Srbiji. Krajnje je bilo vreme da posetim i Šabac. Vrlo je važno da ne ostanem samo u Beogradu i ako se tamo mnogo toga dešava, meni je stalo do toga da se upoznam sa raznim krajevima Srbije i to sam upravo praktikovao tokom prethodnog perioda. Bio dakle u poseti raznim regionima i danas je bio red na Šapcu. Ja sam imao veoma dobar razgovor sa gradonačelnikom. On i njegov tim su me opširno obavestili o planovima razvoja grada i to je zaista bilo impresivno za mene. Šabac je region sa veoma razvijenim agrarnim sektorom, ali je i važna destinacija za industrijski razvoj, ali i grad sa bogatim kulturnim životom i to me zaista impresioniralo. U Srbiji se dosta očekuje od nemačkih investicija. Po vašem mišljenju, kakve su političke i privredne okolnosti u Srbiji za nemačke kompanije? Moram priznati da su nemačko-srpske odnosi izvanredno dobri, odlični. Ja sam zaista bio impresioniran spektrom i širokim dijapazonom naših odnosa. Vi ste sami spomenuli ekonomske odnose. Ja mogu sa svoje strane samo da kažem iz velikog broja razgovora koji sam imao sa nemačkim privrednicima koji posluju ovde u Srbiji, da je raspoloženje i nadalje dobro. Govorimo dakle o 55.000 zaposlenih u nemačkim kompanijama koje posluju ovde u Srbiji. Trend je pozitivan, raspoloženje je dobro i pored toga ono što je najvažnije da se otvaraju radna mesta za visoko kvalifikovanu radnu snagu, dakle za inženjere, i to je zaista pozitivan trend. Naravno, uvek ima prostora za dalje poboljšanje. Kad razgovaram sa privrednicima, oni uvek kažu da su uvek zainteresovani za, pre svega, za sigurnost njihove investicije, borba protiv korupcije, transparentnost. Tu uvijek ima i prostora za poboljšanje, ali sve ukupno raspoloženje među nemačkim investitorima je dobro. U Šapcu duže od jedne decenije posluje velika farmaceutska kuća, kompanija Hemofarm Štada. Kakva su njihova iskustva? Koliko sam ja upoznat, ja dobro poznajem direktora, gospodina Zeligera, mi se često viđamo i Štada je ovde veoma angažovan već dugi niz godina. Ja naravno ne mogu da govorim u ime ove firme, ali po mom utisku njihova iskustva su veoma pozitivna i to pokazuje i sama činjenica što posluju već toliko dugo ovde. Da li pratite medijsku situaciju u Srbiji i kako je ocenjujete? Ja.
Ja, in der Tat, die Medienlandschaft verfolgen wir. Činjenica jeste da pratim medijsku situaciju i to veoma pomno sa velikom pažnjom. Ja ću to samo staviti u određeni kontekst. Nemačka, engagierter Partner Serbiens. Kao što je poznato, snažan partner Srbije i jedan od naših prioriteta jeste da pružimo podršku Srbiji na njenom putu ka Evropskoj uniji. To je dugačak put koji zahteva sprovođenje reformi, velikog broja reformi i mi se koncentrišemo pre svega na oblast vladavine prava, zato što smatramo da je to važno generalno za razvoj zemlje, pre svega i za ekonomski razvoj. U to spada naravno i spadaju slobodni mediji i zato je sloboda medija za nas važna tema. Mi vidimo da postoji pozitivan razvoj, medijska strategija koja samo što nije finalizowana, to je svakako pozitivan korak koji i nadalje podržavamo, ali vidimo da se Srbija nalazi i pred velikim izazovima da učini više za slobodu medija, jer mi smatramo da slobodni mediji, a to ne znači samo da su to mediji koji samo kritikuju, nego mediji koji kritički otvoreno komentarišu razvoj i događaje i smatramo da je to sastavni deo demokratije, to je takva je situacija u Nemačkoj. Činjenica jeste da političari ne uvek vole medije, oni ih prihvaćaju i prihvaćaju njihovu ulogu i to znači biti i kritični. Ali da li mislite da imate slobode govora u Srbiji? Da li znate da je Televizija Šabac jedan od retkih nezavisnih medija? Koliko ja mogu to da procenim, TV Šabac kann ja frei TV Šabac može slobodno da posluje i posmatrajući medijsku situaciju u ovoj zemlji, ja bih rekao da postoji sloboda govora i to je važno i važno je da to tako bude i u buduće. Ja samo mogu ponoviti da je iz naše perspektive veoma važno da postoji živahna, otvorena, kritična medijska situacija u kojoj se mogu čuti svi glasovi iz svih, sa svih strana i svih stranaka i to je važan deo demokratije. Dobro, da li ste imali neku sliku o Srbiji pre nego što ste došli ovde? Da li se ta slika umeđu vremenu promenila? Imali nešto da vas je posebno iznenadilo? Moram priznati da ste možda i čitali iz moje biografije. Na samom početku svoje karijere sam radio u Sarajevu i u veoma burnim vremenima. Pre toga sam bio u Boni na u Ministarstvu spoljnih poslova koje je bila u odeljenju koje se bavilo zemljama Zapadnog Balkana. Posle toga sam dakle bio u Sarajevu nakon sklapanja Dejtonskog sporazuma. To je zaista bio važan boravak, zaista sam bio impresioniran kao mlad diplomata i to je zaista ostavio dubok trag i na svim u svim zemljama u kojima sam posle toga radio uvijek sam bio nekako vezan sa zemljama Zapadnog Balkana. Zapadni Balkan je i nadalje važna tema nemačke spoljne politike. Ja sam pre Srbije bio u New Yorku, a pre toga sam radio u sektoru za evropska pitanja i tu sam uvijek pratio u jednom ili drugom kontekstu situaciju na Zapadnom Balkanu. Sada
sam ovde u Srbiji na licu mesta i to je naravno sasvim druga situacija kad se na licu mesta i moram priznati jako lepo se osjećam ovde, to je stvarno veoma zanimljiva zemlja, ljudi su izuzetno topli i situacija, politička situacija je složena, kompleksna, izazovi su veliki, ja sam već spomenuo proces evropskih integracija, ali u tom kontekstu naravno spada i pitanje rešavanja Kosova, kosovskog pitanja, dakle dijalog između Beograda i Prištine, ekonomske odnosi su dobri, to sam već spomenuo, ali i u drugim oblastima, u oblasti kulture Srbija ima dosta toga da ponudi. Da, Nemačka podržava Srbiju na njenom putu ka Evropskoj uniji. Šta bi još trebalo da uradi kako bi se taj put ubrzao? Ja, also wichtig ist, dass die Reform. Ono što je važno jeste da reformi u raznim oblastima, znamo da postoji 35 poglavlja koje treba otvoriti i zatvoriti, od tih 35 otvoreno 16, dva privremeno zatvorena. Dakle, zemlja se nalazi na putu ka Evropskoj uniji, ali bez sumnje ima dosta toga još da se učini i uradi. Ono što je za nas najvažnije, to je oblast vladavine prava, zato što to ima reperkusije na sve ostale oblasti, da je obezbeđena vladavina prava i tu nastojimo da budemo konstruktivni, otvoreni, ali i kritični, da pružimo zemlji, vladi svaku podršku na tom putu. Vi ste sami spomenuli medijsku situaciju, aktualno ono što je sada i reforma u oblasti pravosuđa, nezavisnost pravosuđa je tema koju isto veoma pomno pratimo, ali u to spadaju i druge teme kao što je borba protiv korupcije, borba protiv organizovanog kriminala i tako dalje. Dakle, ima dosta toga još da se uradi. Zemlja je na dobrom putu, a mi smo svakako partner koji je pošten i angažovan, koji pruža ovoj zemlji svaku podršku na njenom putu, zato što smatramo da bez Zapadnog Balkana, bez Srbije, Evropska unija nije kompletna. Zato je važno da Srbija i nadalje nastavi na tom putu. Ima li nešto za što ćete se u toku svog mandata posebno zalagati? Da li ste zacrtali možda sebi neki cilj? Ja, also vielleicht zunächst mal wieder EU-Annäherung. Dozvolite prvo odmah da istaknem, naravno, proces evropskih integracija, to je za nas prioritet broj jedan, da budemo sagovornik po svim tim pitanjima, ali i kao partner koji jeste kritičan, koji ukazuje na deficite, koji skrene pažnju na nešto što još treba da bude urađeno. Postoji još jedna važna tema, pre svega za ekonomski razvoj, to je odliv mozgova, brain drain, to je složena tema, da veliki broj građana ove zemlje napušta ovu zemlju u pravcu Nemačke, Austrije. To naravno nije pozitivan trend, mi to želimo donekle i zaustaviti. Mi ohrabrujemo kompanije da otvore radna mesta za visoko kvalifikovane radnike, kako bi oni uvidjeli perspektivu ovdje u svojoj domovini, i to je jedan važan projekat koji bih hteo da istaknem, to je da podržavamo saradnju između univerziteta u Novom Sadu, Kragujevcu, u Beogradu i u Nišu i da uspostavimo kontakt sa privrednim sektorom, dakle da absolventi univerziteta vide neku perspektivu u tim nemačkim kompanijama, da u njima vide, dakle, potencijalnog poslodavca, zašto bi ja trebao da idem u Nemačku kad mogu ovdje da radim. Imate li za kraj neku poruku za Šabac i Šapčane? Also, ich
muss zugeben, ich bin ja noch nicht lange hier in Šabac. Još nisam dugo ovde u Šapcu, dakle ne bi bilo primereno da dajem sad neke savete i da delim savete, ali moj prvi utisak je svakako veoma pozitivan. Imam utisak da je to stvarno modern grad sa dinamičnom administracijom, sa velikim brojem zanimljivih planova i projekata, i ono što mi se posebno dopada jeste da postoji nastojanje da građani budu uključeni u proces odlučivanja i da mogu i izneti svoja mišljenja i da postoji jedna kritična rasprava o tim planovima. To je svakako bolje nego da se takve odluke donese samo u administraciji. Zato želim svako dobro i drago mi je da sam danas ovde. Hvala vam što ste bili gosti Televizije Šabac. Hvala i vama. Njegova ekscelencija Tomas Šib, ambasador Nemačke u Srbiji, bio je gost Televizije Šabac. Hvala na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program.